gledaš kroz prozor, Ujka? Čekam, neki gosti treba da nam dođu. Pa ko tebi dolazi? E, nije nam bio niko 100 godina. Evo su. Ko? Tetke iz Zabrege. Cvojletov surround sistem je stigo. Ajde, tetke, ne mora si zovati. Bebo, sine, sad ću da vidiš kako funkcioniše Cvojletov surround sistem. Gledaj ovako. Teta Živka. Ajste, molim vas, ne bilo vam zapoveđeno da ustanete, opa. E, tako, tu stojite i samo bacate napred. E, tu ćete vi. Čekaj, vamo. Odi, Ljubinka, vamo. Ljubinka, dođi ovamo. E, samo mora čiti, mora čiti, ako ona bije na tamo, ti mora da se malo, čekaj da te malo, samo da vidimo koja ti strana. Ne možeš umoriti, će se zavrti u glavi, čekaj da to krenem ponovo u nas. E, znači ti samo ga bacaš tamo na njenu ušnu školjku. Saveta, odi ovamo ti. Hoću da beba, znači da se to bude atak na njen čekić, nakova, nju zengiju. Tetka Spasenija, vi ste kapiten ove ekipe, vi se pratamo, jel može? Može. E, ček samo da podesim moj mikrofon, to sam uzeo iz radio opanka, znači moram da mu vratim kako sam ga zadužio, nemoj da se igraš tako da ga čačka, da ga nešto pokvarim, ali to u redu. Tetke, 3, 4. Jedna ruža. Gukni bre, kaži nešto. Super je ovo, Ujka. Da, super bre, super. Kaki bre soni, kaki bakrači bre, ovo je muzika. Tetke, ne da pevate, nego izuvate. Svaka vam čast. E, bebi li sine, da bi najbolje osetila Ujka Cvojletov surround sistem, mora da uleti i folklor. Deco, opleti! Bebo, sine, ako se sad nisi naježila, mora da imaš neki feler u glavi, veruj mi. Kaži nešto, bre, gukni. Pa lepo je. Lepo. Samo to možeš da kažeš. Decu moja, ovo što kaže beba, 2 puta 3. E da je lepo. Prelepo. Bebo, sine, a Ujka kad hoće da pojača malo, da bude onako sterilno. Sa svih strana. E, onda angažujem i ovu dečicu iz Kud Petrus iz Zabrege. A selo Zabrege, odakle mi vučemo poreklo i naše tetke, dobre nisu mogle švabe da pronađu to selo ni u Prvom svetskom ratu. Slična situacija i sa petom tetkom koja stalno se gubi, ali mesečari i dalje. To ljudi, moj ta žena će uglavnom da tera. Dobro, deco, znači vi podržavate tetke, a vi sad samo za moju sestričinu jednu meteorološku pesmu. 3, 4. Kiša pada, sneg proliće, pravi zimski dan, a na grani procvetao plavi orgovan, a na grani procvetao plavi orgovan. Ajde, Ujkino. Pa, da. Jel ti se čini da ova koja prekida tetka levo? Ova tetka? Kad je, pazi, kad je bežično, onda hoće malo da šmerce. Ali veruj mi, moraš ti malo te uši da načuljiš bolje, veruj mi. To je do tebe, nije do tetke. Tetke, da se ne ljubimo svaka čast.